Vremenska prognoza za danas najavljuje sunčan dan bez kiše do 15 stepeni. Subota jutro, Obrenovac, vedar. Ljudi raspoloženi i sada ćemo sprovesti anketu koja će malo da nas uvede u predprazničnu atmosferu 1. maja i Uskrsa koji nam sledi. Ostanite iz nas. Nadam se da će želiti da razgovaraju sa nama. Iako je subota ujutro, verovatno još uvek nisu obavili sve svoje obaveze. Dobar dan, izvinite, da li imate samo par minuta? Gde ćete ići ove godine za 1. maj? Nigde, u kući. U krugu porodice, znači. U krugu porodice, tako da... A planirate isto i za Uskrs? Da. Dobro, a recite nam, da li biste možda imali neki recept za mlade, kako da izlečemo murluk nakon 1. maja? Pa u prirodu ponovo. A neki kućni lek, neki možda recept domaći? Samo salata, što više salata i to je to. Znači samo zdravo. Zdravo, zdravo. Hvala vam puno. Prijetno. Dobar dan, gde ćete ići ove godine za 1. maj? Iću na 2. maj. Za 2.? Na 2. maj ću ići sprugom na 2. Dobro. Ne, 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 čera moja. A recite mi kako ćete provesti Uskrs? Da li će to biti u krugu porodice? Pa gde ću, kad sam pradeda, imam 2 lavića, a ja ognjen i lav. Pa u trojici smo i svaki dan. To je divno. A imate li neki recept za mlade možda, kako da ima murluk izleče? Evo sad vam kažem. Jel vidiš ovu bocu? Dobro. Evo, jel ovde curi banjska voda? Od 74. godine pijem nju, a od 69. pijem knjaza Miloša. Obrenovačku vodu još nisam stavio kad sam došao u Obrenovac. Probao je bara, a ja iz Železnika došao kod dede i babe po majci, pobegao od oca i majke i došao kod njih. I ja ovde, ja knjaza Miloša i do dana današnje pijem knjaza Miloša, a od 74. godine pošto sam 70. se vratio, 69. i nešto vratio iz vojske, pa otišao na... Zaposlio se Interexport da popravljam kockarske aparate, FIFA po Jugoslaviji, pa šulio še eto, jeo, pio, dobio ovakvu pupu, počeo želudac. Trogla mi dao neke tablete, tampone da pijem, ništa, ja se setim banjske vode i od kako sam počeo banjsko. Evo, 74 godine pune imam, vozim biciklu, pijem banjsku, pijem kiselu. Svako jutro 3 čenja bela luka, sapunjara slanina, malo rakijice i evo ti. A veruje to ono klin sa klinom izbija ili? Pa, može i to da se desi. Nego da pronađem moje pravnuke, da ih vidiš, ludaka, dva ljubi, pradeda. Nisam ponovno naučio. A veruje to moderne tehnologije? Mislite li da je to bolje ili je ranije bilo? Pa bolje je ovo nego ovo sa što je. Ovo deca se kvare uz ove nove. Ja vidi ovo. Vidi ko ste i u kaši. Ovo je mlađi. Evo vidite ovde, pogledajte. Ovo je mlađi karatista. A ovaj Kosta, stariji. Ovo je karatista, a sad će da vidiš nešto što u životu nisi. Joj, gde da ga nađe, gde da sam. Aha. Še. Gledaj, sad. Pogledaj ti ovo kako ovaj stariji spava. Ovo nije namješteno, ovo je majka ga slikala i poslala. Hvala vam puno na vremenu, lepo provedite praznike. Hvala i vama. Dobar dan. Gde ćete provesti 1. maj i predstojeće praznike? Kod kuće. Da li će to biti u krugu porodice ili neko malo širo? Da, u krugu porodice. A da li imate možda neki savjet za mlađe generacije kako da izlečemo murluk sledećeg dana? Ne, pa ne treba preterivati. A verujete ono klin se klinom izbija? Ne. Ne treba preterivati. Znači to je neki vaš savjet. To je to. Hvala vam puno. Treba imati i takav stav, međutim, retko ko može naći meru, pogotovo u zabranu. Pretpostavljam da će i ove godine biti letovalište puno. Sada ćemo da vidimo da odemo malo do gradskog trga. Pretpostavljam da se tamo pravi gužva kao i svake subote. Nikola Vidaković, 5 godina, starija grupa vratića Nevena. Ovo su naši mlađi sugrađani ukrasili našu banju. Idemo do trga. Evo još sugrađana koji nam mogu biti od pomoći. Dobar dan, kako ćete provesti 1. maj i predstojeće praznike? Ko zna, još je daleko. A
A da li imate možda neku preporuku za mlađe generacije kako da izlečemo murlog narednog dana? Sportom. Sportom. Zdravo. Dobar dan. Kako ćete provesti 1. maj predstojeće praznike ove godine? Sa porodicom u Zabran. Svake godine idemo u Zabran i imamo tamo kuću i tu smo svi porodični. Imate li neku taktiku možda za uzimanje stolova i slično? Ne, ja imam porodičnu kuću u Zabranu, tako da ćemo svi biti zajedno. Tu će doći normalno i unuci i svi. Aha. A recite, za mlađe generacije, da li možda imate neki savjet kako da izlečemo murluk narednog dana, pošto znamo da je to nešto što je neminovno kad su praznici u pitanju? Pa ne znam, nešto najbolje, neki čaj dobar, mislim, onaj koji mi prija najviše je to. Ili neka čorbica, tako. Hvala vam puno. Hoće možda smetati glasna muzika u komšiluku, pretpostavljam da će biti... Nema, tu je, nema muzika, nema komšiluka, tu je ovaj, vikendica blizu Kolubare. Aha, znači idete malo van da, grada, neki tako, odmor. Tako, dobro, a imate možda neki savjet za mlađe generacije koje ove, malo vole da popiju tokom malo praznika? Da ne piju puno, da budu malo bolji i to. I da se ne mnogo piju, mnogo se tropiraju. Znači mislite da treba da naprave ovaj da, neki balans? Da, tako je. Koje, hvala vam koje novine? Lokalne novine, možete nas pronaći na YouTube-u i imamo Instagram profil. Dobro, vrlo smo gledani, hvala. Dobar dan, kako ćete provesti 1. maj i Uskrs ove godine? Evo sa decom. Aha. Koji svake godine. Hoće to biti negde malo van grada? Da, najverovatnije ćemo da Košutnjak, ako bude lepo vreme zbog njihova. Da li očekujete neku gužvu ili imate taktiku za zauzimanje mesta? Ne, taktiku nemamo, otići ćemo čim se Dunja probudi, eto. Jer ona uglavnom ustaje rano, tako da meni je uranak svaki dan. A recite mi, za ove mlađe generacije koje prilično vole alkohol i to im je povod negde 1. maj i ostali praznici, da li imate neki lek za mamurluk? Ja nemam, ja nikad nisam pila. Pohvalno, svaka čast, hvala vam, prijatno. Dobar dan. Kako ćete provesti 1. maj i Uskrs ove godine? Uskrs, kao Uskrs kući, normalno. A 1. maj, to kad to više šljivi. Ko poštiva 1. maj? Smatrate to da treba da se radi? Pa neka radi se. I ja sam radio za 1. maj još ono vreme. Za vreme Tita. A recite za mlađe generacije, da li imate možda neki lek protiv mamurluka? Nemam. Ja to, oni to mogu oni sami to mogu da odluče, a ja vidim da su oni odlučili pogrešnim putom, onda nemam ja zadnji lijek. Nema lijeka, samo da se ne pije normalno, nek se popije malo, umereno. Nema. Onda je lijek pravi. A mislite, ono, klin sa klinom izbija možda sutradan ili... Ne može to. Kad se klin sa klinom počne izbijati, onda ono nastavi još dalje, još gore. Pa i sutra, pa i preko sutra, pa tako dalje. Dobro, hvala vam puno. Molim što. Prijatno. Dobar dan. Gde ćete ove godine biti za Uskrs i 1. maj? Boga me nije se planirao, bit ću Obrenović. Hoće to biti radno za vas ili će biti ipak odmor? Ne, ja više radno završio se, nemam šta da radim, samo da lenčarim. A recite mi, za mlade koji vole prilično glasnu muziku, tu je negdje u kombinaciji alkohol. To im je lijepo tamo Zabran, ljepota ovdje, im grad, centar, sve imaju ljudsko i dostojno. A hoćete možda da im preporučite neki lek protiv mamurluka, kako se to leči, ima li neki recept? Klin protiv klina. Ako si pio sinoć, ujutru odmah još jednu. Šta preporučujete, pivo, rakiju? A da ne preporučujem da se to cijel uvijek volije i u životu tako, ali znači ujutro ako si pije uvečeš da se zvuko ujutru nešto ladno, pivo. Odlično, hvala. Svaćate, evo je to preporuka, mamurdu, mladi ljudi moraju malo da... A dobro. Da se oveseli, šta da im radim. Znači podržavate. Ne podržavam, ali život je takav, uveče je malo slavio, popio. Pa jebi, ujutru se popravi nešto svežije, ladno, pivo, dva i gotovo, opet si dobar. Odličan recept, hvala vam puno, sve najbolje. Hvala. Dobar dan, gde ćete ove godine biti za Uskrs i 1. maj? A ja idem u Trebinje. Aha, to je izlet ili idete porodično? Ne, ja idem sa svojom prijateljicom i tako, tamo ćemo, preko agencije. Neka mirna atmosfera, znači, ove godine. Normalno, ja sam žena u godinama, meni tako odgovara. Smatrate li da 1. maj treba da prođe radno ili ipak treba malo da se odmori?
Mislim, ja to ostavljam svima na volju. Ali imate možda neki lek za mamurluk za ove mlađe generacije koje umeju da preteraju? Ne, jer ja to nikad nisam doživela, niti ću. Hvala. Hvala vam puno. Hvala. Prijatno, sve najbolje. Dobar dan. Kako ćete provesti Uskrs i 1. maj ove godine? Odlično. U sklopu porodice. Da. Hoće li to biti neko izletište ili možda putovanje? Putovanje. A recite mi, da li vam možda smeta glasna muzika i ovaj sve što je... Ne? Ne, ne. U redu. A da li imate možda neki recept za mamurluk za ove mlađe generacije koje imaju da preteraju ponekad? Pa, trebalo bi da se ograniči u godine. I vremenski period, da to ne bude suviše kasno. Štand sa knjigama kao nezaobilazan na bilo kojoj lokaciji, pa i u Obrenovcu. Svašta ima vrlo širok izbor. Bakman mi je odmah prvi pao pod ruku. Sad ćemo da vidimo da li je komšija spreman. Komšija, da li biste možda rekli gde idete za 1. maj ove godine? Hoćete ići negde neko putovanje ili u krugu porodice? U krugu porodice. A recite mi, da li imate neki lek za mamurluk, za ove mlađe generacije koje umeju da preteraju? Pa, da svako preterivanje je problematično. Međutim, akupunktura kaže staviti prst na vrh nosa i ispovraćati se. Ja, ako vas baš interesuje. Hvala vam. Nema moje knjige ovde zapravo, možete se naručiti kod mene jedino na profilu, uskoro smo rasprodati. Tako da, to će biti, bit će uskoro roman, tako da eto, možda se bude našao na nekom od ovakvih štandova, vidjet ćemo. Nalazimo se u izletištu Zabran, da iskoristim malo ovog sunčanog dana. Nije pun kapacitet zapravo kao što inače bude, ali vidim da ima nekih ljudi koji uživaju u ovom danu, pored reke, tako da ćemo otići da vidimo malo kako se provode, da li će ovde možda posetiti ponovo za 1. maj. Hajmo da vidimo. Kako vam se čini generalno Zabran? Ne, prelepo je, sređeno je, vidi se sadržava i okej, okay, znači sviđeno se. Prvi put smo do duše tu, ali okej, okay, eto, nismo sve obišli. Imamo jednu ekipu tamo na trim stazi, oni će to tamo da ispitaju i tako. Pošto nam je tema Uskrs 1. maj, da li možda imate neki savet za ove mlađe generacije koje vole da popiju neki lek za mamurluk eventualno? Pa dobro, ne znam sad, sve u svojoj meri. Nek odrede meru i da znaju meru, mislim. A sad ako su mlađi, možda ne znaju još. A da ima ono klin sa klinom izbija, ali to funkcioniše? Pa ne, baš, nisam siguran. Biće sutra svašta, ako preteraj. Eto. Hvala vam puno. Ništa, prijatno. Prijatno, uživajte. Gdje ćete biti za Uskrs i 1. maj, da li ćete možda ponovo doći? Imate li možda neki savjet za mlađe generacije koje će Uskrs i 1. maj provesti ovde? Glasna muzika, alkohol je uvek u kombinaciji. Ima li nekog leka za mamurluk? Pa ne znam za mamurluk, ali imam savjet da paze na prirodu, da smeće pokupe za sobom i neka uživaju što više u prirodi. Hvala vam puno, uživajte i vi. Sad kako je gospođa pomenula bacanje smeća, apelovala bih na Obrenovčane i na ljude koji dolaze sa strane da zaista odlažu otpad tamo gdje mu je mesto. Prošle godine su iz JKP donosili džakove i zaista smo ispoštovali tu formu. Bila sam sa ljudima koji su uranili, tako da znam proceduru, ali eto, apelovala bih i ove godine da održimo Zabran čistim, koliko god je to moguće. Da li možda planirate da dođete ovde za 1. maj i Uskrs? E, pa nismo još ništa isplanirali, ali ništa nije isključeno, dopada nam se ovde, lepo je stvarno. Pošto će biti dosta ljudi, kao i svake godine ovde, da li imate možda neki savjet što se tiče ovih mlađih generacija i alkohola i svega ostalog što je u kombinaciji? Pa nema, ništa posebno. Imate li neki lek za mamurluk možda da im preporučite? E, pa nemam, zato što ne pijem alkohol. Rasol, stari, dobar lek. Kako? Rasol je najbolji lek. Aha, hvala. Uvereno na lično. Pozdrav. Hvala vam puno. Prijetno, uživajte. Da, ovo je tačno jedan od starinskih lekova koji kažu da funkcioniše. Nisam imala iskustva, ali preneću ostatku ekipe definitivno. Pecali smo dve, tri male ribice i to je to. Pa ćeš tako provesti 1. maj i Uskrs ili će biti neka druga organizacija sa muzikom? Biće neka druga organizacija. Pa ćeš li doći možda ovde u Zabran ili ćeš otići na neko drugo mesto? Na neko drugo mesto.
A reci mi, pretpostavljam, mlad si prilično pripadnik neke mlađe generacije, da li tu postoji negde alkohol uključen i šta bi savjetovao vršnjacima što se toga tiče? Pa, neće biti alkohol, bar kod mene, ne znam. Kako provodite ovaj dan u zabranju? Evo, čuvamo se, mama i tata rade, kako se zove, pa smo na čuvanju. Pa je ovde nekako najbolje da... Hoćete li svratiti možda ovde za 1. maj praznike? Oni verovatno da, a ja sam verovatno na poslu, ali ćemo biti preko dana. Šta mislite o radu na praznik rada, da li je to popularno, u kojoj meri? Pa trebalo bi kao i druge zemlje i u Evropi i ne znam, svuda po svetu, da nedelja ne treba da bude radan dan. I ja mislim isto za praznike da je to stvarno... Da treba odmoriti, treba biti sa porodicom i sa svojim najbližima i da nema tog novca ili koji može da plati. Kako ste? Hvala na pitanju. Ne mora, tu ste slobodno. Kao kod kuće ili opucite se kao kod zubara, što bi rekli. Hoćete li provesti 1. maj i uskršnje praznike možda ovde ili ćete biti u krugu porodice? Pa ja sam rođen u Zvečko, ja sam Milan Vuković, zemljoradnik sam po struci. Inače, ima 5-6 godina, živim ovde, imam stančić jedan kod Cemerketa i ovo je moje omiljeno mesto. Ovde sam dolazio i ceo januar i februar i isprijateljio se sam dva labuda kojem sam donosio hranu svaki dan. Šta biste savjetovali mladima nakon proslave 1. maja? Kako da sačuvamo zabran da ga održimo čistim? To je baš interesantno za mene pitanje i lepo pitanje. Da čuvaju ovo što imamo, ovo je jako lepo. A umemo li mi da čuvamo to danas? Molim? Da li umemo da čuvamo? Nažalost, ne. Žao mi je kad vidim da su one kante tako lepo instalirane i klupe i kad vidim da je to urušeno. A pogotovo kad vidim lomljena mlada stabla. Meni je prosto žao kad vidim da je klupa iskaljana. Ali šta ćemo, šta je tu je. Mladima želim da uživaju i da poštuju prirodu. Od toga im zavisi pa u mnogome i budućnost, zdravlje. Da budućnost nam bude takva da imamo što manje betona, a što više ovog zelenila. Evo kao jedna mlada osoba, ja ću da vam kažem da ću dati sve od sebe, da moje društvo i ja ponesemo džakove da uz pomoć JKP-a ovde održimo čistoću zabrane nakon slavljanja 1. maja. Vama hvala na ovakvu divnom odgovoru. To je lep jedan gest sa vaše strane. Ja vam to pozdravljam i čestitam da poštujete prirodu i da uživate zajedno u lepoj prirodi.